Dobri moji, ako vam je pričanje po volji, malo grnula sam pričin plašt. I priča može da počne ovaj čas. Maša i Medvjed. Jeste li spremni poći sa mnom u zemlju daleku? U njoj priče stalno teku. Ako ste spremni, načuljite uši. Ma i ova će priča u vašu dušu ući. Bila jednom jedna djevojčica Maša. Mašo, čuvaj se! Koja je voljela da se druži. I jednog dana pokusaše drugarice na njena vrata. Mašo, Mašo! Hajdemo da beremo borovnice. Hajdemo. A ona reče, vrlo rado, ali moram prvo pitati deda i nanu da vidim da li će mi oni dozvoliti. I ona tako upita deda i nanu, a on joj rekoše, draga naša Mašo, ja i nana se slažemo da ti pođeš, ali molim te pazi. Šuma je veoma opasno mjesto. Može naići neka velika zverka. Zato se ne odvajaj od svojih drugarica. Jer u slučaju da se odvojiš od svojih drugarica, a možeš zalutati. Hajde, sretna ti igra i čuvaj se. Maša. Mašo, čuvaj se. Sretna ode sa svojim drugaricama. I stadoše brati šumske cvjetiće. Dok je Maša tako brala divno šumsko cvijeće, skroz je zaboravila na svoje drugarice. One su otišle na jednu stranu, a Maša je zašla duboko. Okrenula se, ma nije vidjela ni jednu drugaricu. Odjednom je shvatila da ono obećanje koje je dala dedu i nani u stvari nije ispunila. I dogodilo se zlo. Zalutala je. Šta sada da radim? Sama sam izgubljena. Može naći vuk. I Maša pođe. Mašo, čuvaj se! Išla ona, išla, išla. I tamo na rubu šume naiđe na jednu kolibicu, na jednu drvenu divnu kolibicu i reče, bravo, sigurno je neko tu ko će me spasiti. I pokuca. Ali niko je nije odgovarao. Maša pokuša da uđe, vidi vrata otvorena i ona uđe. Kolibica je bila divno opremljena, imala je drvenu klupu, drveni sto, drveni krevet, sve je bilo uredno, sve je blistalo od čistoće. Ona pomisli, ma ovdje sigurno živi neko ko je dobar i sigurno će me taj neko vratiti u moje selo. Ali moram biti strpljiva i sačekati. Čekala Maša, čekala, čekala, jedan sat, drugi sat, treći sat, ali nikog nema. U neko doba, kad je već sunce pošlo na spavanje, a mjesec se pojavio, eto ti čuju se neki koraci. Bum, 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 bum. Vrata se otvoriše i pojavi se na vratima veliki medvjed. Maša je još uvijek mislila da je to neki možda dobri Medo, ali Medo reče, aha, ko je to meni došao? A Maša? Mašo, čuvaj se! Stade mu sve po redu pričati kako se izgubila i kako se odvojila od svojih drugarica i na kraju reče, molim te Medo, vrati me. Mom dedu i mojoj nani, molim te, kad sutra novi dan svane, vrati me. A Medo
se isprsi pa krupnim glasom reče, ha ha, neću ja tebe vraćati. Ti meni trebaš. Pogledaj koliko ja stvari imam. Sve one trebaju da budu čiste. Ko će meni kuati? Ko će meni prati veš? Ko će meni ribati pod? Ti ćeš od danas živjeti sa mnom. Ali Medo, ne Medo, Medo. Oj, dedo i nana će plakati za mnom, molim te. Dosta, prekini, završili smo tu priču. Ti ćeš biti moja i radit ćeš sve što ti ja naredim. Maša stade plakati, plakati, suze liti, liti, ali nije pomoglo. Medo je ostao pri svome. I tako iz dana u dan Medo ode u lov, a jadna Maša. Mašo, čuvaj se! Riba, pod riba, riba, pere sudove, kuha ručak, razgrće veš, rasprema krevet. Ma jadna djevojčica radi sve teške poslove. A Medo svakoj noći dođe i svaki put će zaprijeti. Nemoj slučajno da ti je pao na um da bježiš. Pronašao bih te ja i pojao u jednom zalogaju. Maša se bojala. Iako je tugovala, iako se bojala, iako je plakala, ipak Maša... Mašo, čuvaj se! Nije odustajala od plana. Neki plan je Maša smišljala. Kako da se spasim ovog medveda? Razmišljala, razmišljala, razmišljala i... Eureka! Palo je nešto na um. I sutradan, kada se probudila, umiljavala se Medu, pa mu je rekla, Medo, hoćeš li me pustiti samo jednom da odem i da obiđem mog dedu i nanu, molim te, samo jednom, samo jednom. A Medo, ne, ne dolazi u obzir. Ako bi jednom otišla, više se ne bi ni vratila. Ti meni trebaš ovdje. Ali ja sam poželjela da napravim kolač sa trešnjama. To mnogo voli moj dedo i moja nana. Molim te, Medo. A, ne, ne. Napravi ti kolač, pa ga daj meni, ja ću ponijeti njima. U redu. Obraduje se Maša. Mašo, čuvaj se! I sutradan što se novi dan rodio, Maša stade praviti kolač. Pravila, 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 mutila, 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 oblikovala, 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 pekla, pekla, pekla. I kad je kolač bio gotov, Maša uze jednu korpu, pa fino na tacnu porađa ovako kolače, navrh po jednu trešnju, a odozgo jednu divnu, šarenu kuhinsku krpu. I reče, Medo, izvoli, gotovi su kolači, sada te molim, odnesi mojim dedu i nani. Medo reče, dobro, hoću. Ali čekaj, samo jednu stvar da ti kažem. Ne bih željela da na putu pokisneš i da se, ne daj Bože, da ugodi oluja, nego haj ti, Medo, izađi ispred kuće pa pogledaj kako je nebo. Da li je vedro ili je oblačno? Ova djevojčica, pomisli Medo, svašta hoće da zna. I Medo izađe vani, pogleda nebo, a umeću vremenu dok je on tako gledao nebo, Maša se prikrade, pa se zavuče u onu korpu, a onu tacnu sa kolačima stavi na vrh. Medo se vrati, gdje li je ova djevojčica? Ali nije znao da se ona zavukla. I pođe. Prije nego što je pošao, Maša mu reče, Medo! Ja ću se popeti na visoko stablo i gledati odozgo. Nemoj slučajno da si jeo kolače. Dobro, u redu. I kad pođe Medu neko doba, požele onda probate kolače. Pa sjede i skloni onu krpu i ta
Maman me Edo da uzme ona jedan kolač kad maše dole u korpi. Meda, vidim te. Pa ova djevojčica vidi bolje od sokola. Popela se gore i sa stabla sve vidi. Pa opet uprti onu torbu i pođe. E, sada je došao do jednog potoka i opet pade na um da proba one kolače. Pa sjede i skide onu krpu i taman medo dva je htio uzeti odjednom. Kad mašin glas. Medo, vidim te. Pa ova djevojčica je neko čudo. A kakva je to djevojčica koja vidi sa takve razdaljine? Pomisli Meda. I uprti onu torbu i više se nije usuđivao da proba kolače. Umorio se Meda, išao i mnogo se umorio. O, koliko je samo trebalo da dođe do sela. A kad je došao onako ljutiti, dođe ispred njihove kućice, pa spusti onu korpu i stade kucati. Kucao Medo, kucao. I kako je Medo kucao, probudio je sve pse u tom selu. A psi su nanjušili Medovo mesa. Pa su stali lajati. Wow, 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 wow. A Medo vide da mu se preti opasnost. Pa brže bolje spusti onu korpu i trrrk, pobeže. A onda se Nana i Dedo upitaše, pa ko li je ovo? Hajde da vidimo. Otvoriše vrata i ugledaše korpu. Skloniše korpu i ugledaše svoje omiljene kolače sa trešnjama. Kolači su se malo drmusali. A znate zbog čega? Zato što su stajali na mašinoj glavi. Malo ispod kolača Maša promoli svoje okice i reče: to sam i ja, vaša unuka. O, kakva je samo sreća nastala kad je Dedo shvatio da je Maša. Mašo, čuvaj se! Živa i zdrava se vratila svojoj kući. Onda su napravili veliko slavlje i u slas pojeli sve kolače. I ja sam vam, drugari, tamo bila. Taj kolač i ja sam probala. Kako je samo bio divan. Zato i vama kažem, neka vam mama napravi kolač od trešnje. I sjetite se onda djevojčice Maše. Čiča Miča. Savršena priča. Miča Čiča. Biće nova priča. A ko ovu priču ispriča drugom, ma nikada se neće družiti sa tugom. A da bi priča prešla na vas, hajde sad dođite svi pod pričin plašt. Dođi, dođi. Sada će priča preći na vas.